Kakva to utakmica kad stičem utisak da jedan i drugi trener nisu zadovoljni, makar po izrazu lica? Mi nismo zadovoljni da smo izgubili, ja sad ne znam zašto trener koji je pobedio nije zadovoljan, tako da mi nismo zadovoljni našom igrom, mogli smo dosta bolje da odigramo, pogotovo u drugo poluvreme, vodili smo na poluvremenu, nismo ispoštovali dogovor koji je bio u slačionici za nastavak utakmice i to je to što se desilo na kraju, to je 13 razlike ili 14 koliko je bilo za Pirot, pobeda za njih, poraz za nas, ne možemo da se smijemo. Dobro, u redu je to, međutim Zoran je nezadovoljan igrom ovih njegovih, da tako kažem, prvih igrača. Vi ste na njih izgleda poklonili... To je pitanje za njega, mi smo... To pitanje postavljam vama i za da ste vi igrali na njih. Dakle, preti opasnost broja 7 i broja 4. Da. Tako da, eto, mi smo pokudali smo sve što smo mogli, to je prvo polovremeno funkcionisalo, kasnije oni su odigrali bolje, pomogli su im njihovi saigrači i to je bilo to, nema to mogo da se razmišlja. Nikola, idemo dalje. Važi, hvala. Borba prestoji.